pazite šta radite, ali ste najavili da ćete imati intimne odnose bez pokrivača. Kako onda pazite? Šta ćete paziti? A mi smo rekli bez pokrivača. Ne, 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 mi smo rekli sa pokrivačom i rekli smo da se nećemo obarati, da nećemo staviti neke... A ukoliko ipak dođe do toga... Neće dođe do toga. Ako spadne pokrivač, pa šta ima veze? Pa, mnogi, šta mene priča, što se mnogi pričaju, zato što ja pričam. Da li možemo da očekujemo? Da li možemo da očekujemo nešto novo od vas? Nikad ne reći nikad. Možda neko venčanje u realitariju. Da, da, to da. Pa da li će se možda i tvoji roditelji useliti na manju? Pa sad se ne zna, možda vanredno sve se meni. Možda nekad, posle nove godine. Ono što se mnogi pitaju, pošto ne možete imati prirodno decu, da li ćete usvojiti dete? To je pitanje mnogih i mnoge to zanima. Da li idete ka tom? Napravit ćemo. Pa neka donese Milan test. Pa da vidimo koju pravu. Znači čekamo test. Da. A da li će, eto, Marija Širivović imala surogat majku, da li ste možda za taj potez? Hvala puno. Jedan pogled, samo da imamo mi potrebu.